Kada na malom prostoru imate zgradu sa 25 stanara i još nekoliko novoizgrađenih objekata koji su priključeni na jednu septičku jamu, neminovno sledi izlivanje fekalija. Ali kada se u blizini nalazi vrtić u koji svakodnevno ide 280 mališana, onda se to pretvara u veliki problem. Takvu situaciju naša ekipa zatekla i u Žablju, čija predškolska ustanova već 20 godina vodi bitku sa neodgovornim komšijama. Izdizanje jednog stepenika na ulazu u vrtić trebalo je da bude rešenje kako sprečiti ulivanje fekalnih voda. Podizanje bedemčića oko septičke jame takođe je trebalo da bude jedno od rešenja, što se pokazalo kao potpuni neuspeh. Ja sam Miloš Adanović, otac dvoje dece koje pohađaju ovu ustanovu. Pa strašno je vidjeti sami, to je stvarno leglo zaraze, kanalizacija uliva se direktno u vrtić i deca ne mogu da idu u dvorište, se igraju i tako da to je baš ozbiljno problem. Neko od nas ode tamo u opštinu pa interveniše i kaže da mora da zove sanitarnog inspektora koji kad to vidi mora da zatvori objekat. Onda se na brzinu, kao što ste videli, reši problem smeća, ko plati ne znam, reši problem izlivanja fekalije tako što se izvuče nekoliko cisterni i onda to bude suvo. Onda opet tako prođe neko vreme, ne treba to dugo, to je sad dovoljno 4 dana pa da ponovo curi. O problemu vrtića i zgrade, koja, kako saznajemo, nije legalizovana, upoznate su i opštinske vlasti. A dok građevinski i komunalni inspektori ne ispitaju da li je sporna septička jama uopšte funkcionalna, stanarima je stiglo rešenje da u roku od 48 sati uklone fekalnu vodu, ali i smeće, koje se tu neretko baca. Lokalna samouprava im je pomogla u tome, što će me jutro, kao što ste vidjeli, očistila ovaj grubi otpad, a ovo se moraju angažovati i platiti iznošenje fekalnih voda. Njima taj rok ističe večeras i oni u protivnom, ako to ne bude, sutra im se zatvara sanitarna voda. I dok stanari zgrade buše rupe i kopaju kanale kako bi voda iz septičke lakše oticala, u vrtiću već s prvim sunčanim danima zatvaraju prozor i nadaju se brzom rešavanju problema s fekalijama, najviše radi zdravlja mališana koji tu svakodnevno borave.